Eto tako se desilo slučajno, znate. Jer ja kad sam došao u pozorište, a to je bilo mnogo davno, pre okruglo 51 godine, zatekao sam u tom svom pozorištu grupu vrlo zanimljivih ljudi. I šta je, ja nisam došao u pozorište da pišem, nego da igram. I zaista se mnogo radilo u ateljevu, mnogo sam igrao, ali nije mi bilo teško da zabeležim ponegde po nešto što sam čuo. Rekao ovaj ovo, rekao onaj ono, mnogo smo vremena provodili zajedno, više sam provodio vremena sa kolegama nego sa porodicom. Putovalo se, postovalo se, zahvaljujući toj čudesnoj Miri Trajinović obišli smo celu zemaljsku kuglu i tu je bilo mnogo zanimljivih stvari koje je valjalo pribeležiti, jer kao što znate, sve se zaboravi za čas. Siguran sam da bi se bar 80% onoga što je u ove moje četiri knjige uspomenara, da bi bili zaboravili. To sam tako, znači, to je izdrpanom parčetu novina, na nekom dokumentu, na tekstovima koje smo radili tog momenta i ostavljao sam na jedno mjesto, pošto nisam planirao. Međutim, prošle su decenije, ja sam shvatio da je to bogat materijal, stavio deo tog materijala među korice i shvatio da publika to sa velikim zadovoljstvom voli da čita i da sluša. Ubrzo sam štampao i drugu knjigu, 2010. Prva je izašla 2007. Druga 2010. Treća 2019. I onda na molbu upravnika Zaječarskog pozorišta, rodnog mesta Zorana Radmilovića, Zaječar, u koji sam otišao prvi put sa Zoranom da igram u predstavu, a posle sam odlazio samo zbog njega. Znate, zamolio me upravnik da napravim knjigu o Zoranu. Tako da, eto, sad postoji i ta knjiga, rasprodata mi je, imam dva primjerka ili tri, i moramo štampati ponovo, ali posle toga se pojavila potreba, se napravi film po toj knjizi, tako da postoji i film o Radmiloviću. Znači, nešto lepo se dogodilo.